Nakon ulaska Nenada Marinkovića Gastoza u zadrugu, podigla se tenzija između njega, Lune Đogani i Marka Miljkovića. Podsećamo da se ranije spekulisalo o tome da je Luna bila u vezi sa Gastozom, što je ona negirala. Ipak, prišla mu je i pozdravila se sa njim, ali je bila ljuta na produkciju jer smatra da joj namerno smeštaju igru sada kada je u vezi sa Markom. Ona je nakon susreta sa Gastozom završila sa Markom u pubu, gde mu se i požalila. Dok sam bila sama i zvala ga da dođe i preklinjala, gotovo je bilo nemoguće da ga dovedu, a sada bila bih ja na žurci, samo da nije Mićin rođendan, ali neću, rekla je Luna Marku. Rekao mi je da nećeš da se družiš sa mnom, govno malo, tako nešto. Govorim ti ovo da ne bi bilo teorije zavere sutra, ispričala je Luna, a Marko se odsutno smeškao kao da ga to ne zanima.